Poštovani gledalci, dobro jutro. Zvanično vam želimo ako dobrodošlicu na našu Balkan televiziju. Počinje još jedna radna nedelja, mada za mnoge od vas koji ste sada kraj malih ekrana, danas je neradni dan, obzirom na to da je državni praznik. I verujem da ste spremni za još jedno druženje u emisiji uz jutarnju kafu. Naravno, kao što sam ja i danas, imam fantastične sagovornike, tako da dovoljno je razloga da ostanete uz nas sve do podneva. Kao i uvek, dobro poznati broj telefona 011-415-9800 od ovog trenutka biće otvoren za sva vaše pitanja, a naročito ukoliko želite da pitate nešto gospodina Sašu Adamovića, istoričara, koji je moj prvi gost za danas. Saša, dobro jutro, dobro mi došli. Dobro jutro, bolje vas našao. Hvala na lepoj najavi. Dopada mi se što kod vas u emisiji imate uživo uključenja gledalaca. Ja uvek volim u takvim slučajima da dam sve od sebe da bih što bolje odgovorio na pitanje. To je, Saša, zato što se ne bavite, bar ne direktno, politikom. Pa, pre svega istorijom. Ne znam koliko je političarima zgodno da im se... Pre svega istorijom i međunarodnim odnosima. Nije lako ni na ta pitanja odgovarati, ali dobro, ako ima neko drugo čisto političko pitanje, onoliko koliko znam i umem u najboljoj nameri, potrudit ću se da odgovorim. Često se ljudi javljaju pa postavljaju pitanja koja su u vezi sa našom bližom prošlošću. Mislim na 90. na rat u Hrvatskoj i tako dalje. Sada činjenice su činjenice koje možda neko sada iz ovih ili onih razloga želi da ispravi, promeni. Ne ispravi, da promeni. Pa, naravno. Sa druge strane, ja mislim da bi naši istoričari koji se bave savremenom istorijom, a to proučavanje savremene istorije negde je stalo kod Drugog svetskog rata ili nešto u poratnim godinama, a recimo ratovi 90. godina nisu toliko meta ili interesovanja naših istoričara, upravo onih koji bi trebali da se bave tim periodom. A jako je važno upravo se baviti tim periodom, jer sada se vodi jedna vrsta borbe kako ćemo, čiji će narativ, kako se to popularno kaže, pobediti i ko će zapravo plasirati svoju verziju onoga što se dogodilo 90. godina. Evo, pade mi na pamet sada kada se desio onaj napad na kule bliznakinje 11. septembra 2001. godine, čovjek koji je vodio istražnu komisiju, inače u biografiji mu piše da je stručnjak za stvaranje narativa. Znači, njegova je bila obaveza da stvori zvaničnu verziju tog događaja koja će kasnije, naravno, važiti i u svim drugim situacijama. Sa druge strane, i kada su u pitanju ratovi 90. godina, i Haški tribunal je imao jedan od tih zadataka da se bavi istorijom ovih prostora i da na neki način i kroz svoje presude i kroz razna takozvana ekspertska svedočenja nametne određenu sliku ratova na Balkanu 90. godina. Možemo da kažemo sa tim u vezi da je Haški tribunal ipak ispunio svoj zadatak? Pa ja se nadam da nije. Da nije. Jer neko, recimo, primer Vojislava Šešelja i njegov boravak zaista dugogodišnji u Haškom tribunalu, mada ja mislim da je to što je on uradio zaista izuzetan podvig i da je u političkom smislu Haški tribunal njegovo životno delo. Ja mislim da nema nikog ko ima iole rodoljubivih osjećanja, bez obzira da li mu se Vojislav Šešelj sviđao kao stranački lider ili ne, da je sa pažnjom i sa odobravanjem pratio njegovu zaista junačku borbu u Haškom tribunalu. Sa druge strane, postoje inicijative koje inače dolaze preko nekakvih zapadnih nevladinih organizacija koje se upravo bave time da se uspostavi navodno zajednički narativ u ratovima 90. godina u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini. Tako da su organizovane grupe istoričara koji imaju zadatak upravo da se time bave, da eventualno formiraju udžbenike ili da se bave budućim udžbenicima koji će tretirati tu temu, ali ono što sam ja video, za sada rade po principu, ne ono kao kad smo bili deca, mir, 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 niko nije kriv, već svi su podjednako krivi, a naročito Srbi.
I mislim da mi ne bi trebalo da... Žao mi je pre svega što neki naši istoričari učestvuju u jednom takvom projektu, ali se nadam da imamo dosta dobrih, kvalitetnih istoričara koji su spremni da odgovore na taj izazov i da zapravo ne dopuste da ono što se desilo 90. godina, a ondašnja SFRJ se raspadala u jednom krvavom građanskom ratu, da ne pobedi taj narativ koji nam se nameće i po kojem su jedini i isključivi krivci za ono što se događalo tada Srbi. Da, čini se, evo sa moje tačke gledišta i sa tačke gledišta mnogih koji su laici, koji nisu istoričari, da je mnogo lakše govoriti o nekim vremenima kojima nismo prisustvovali. A ovako, koliko je sada teško biti nepristrasan u čitavoj toj situaciji? Naravno, kada su sećanja sveža, kada pamtimo te dane i te događaje, kada smo učestvovali u njima, onda je naravno da su tu uvek prisutne emocije i da se mi od tih emocija ne možemo tako lako osloboditi. Međutim, ja mislim da je sasvim dovoljno godina prošlo, mada ja nisam neki veliki pristalica tih ideja da treba da prođe 50 ili 100 godina da bi se saznalo prava istina o nekakvim događajima. Evo, imali smo upravo slučaj obeležavanja 100-godišnjice završetka Prvog svjetskog rata, pa kad biste vidjeli na toj svečanosti u Francuskoj po onome kako je ko sedeo na tom događaju, onda biste verovatno primetili da su recimo Nemci ili Hrvati ili Albanci sa Kosova bili deo savezničke koalicije pre više od 100 godina. Raspored sedenja čini se bila najvažnija tema. Ko je gde bio, ko je iza koga bio. Naravno, uvek se u takvim situacijama vodi računa o rasporedu sedenja. Navodno, izgovor organizatora... Pa ovog puta se nije povelo računa o tome. Pa, apsolutno. Izgovor je bio da se navodno po nekakvom abecednom redu, da su ljudi zauzimali mesta, mada kad sam pogled na taj prostor vidi se da se ne radi o tome, ali ni u Prvom svjetskom ratu ljudi nisu ginuli po abecednom redu, tako da je ovdje ipak sve moglo da se uradi mnogo primerenije, mnogo ozbiljnije. Inače, cela ta proslava ili obeležavanje, da ne upotrebim reč, proslava, jer Prvi svjetski rat bio jedna od najvećih ljudskih klanica u istoriji, gdje su milioni i milioni ljudi izgubili glave. To je bukvalno prvi totalni rat. 20 i nešto godina kasnije je došlo do drugog totalnog rata sa još razornijim posljedicama i mislim da je možda mogao da se pronađe neki bolji način da se obeleži ta stogodišnjica, ali to nam govori mnogome o stanju Evrope, Evropske unije i celog sveta i u tom smislu mislim da je dobro što smo od pre par godina u situaciji da možemo da pratimo da se taj svet menja, koji izgleda na nekom svom izdisaju i zaista nam je potreban jedan mnogo drugačiji, normalniji, pošteniji svet, jer ovo čemu smo prisustvovali izgleda prilično naopako. Govorite o Evropskoj uniji. Evropskoj uniji. Ja moram da kažem da ja nisam evroskeptik. Naprotiv, ja sebe smatram i Srbinom i Evropljaninom. Ja bih voleo Evropsku uniju kao evropsku tvrđavu evropskih naroda koji žive i često se u tim liberalnim medijima govori o Viktoru Orbanu, recimo, u negativnom kontekstu, pa se govori o toj takozvanoj orbanizaciji Evrope, ali ja to ne posmatram tako. Ja naprotiv mislim da je nama potrebna orbanizacija Evrope i svojevremeno je pre par godina je Viktor Orban upotrebio jedan zanimljiv ideološki termin kada je govorio o svojoj politici. Upotrebio je termine neliberalna demokratija i naravno bio je zaista u tim zapadnim medijima žestoko osuđen. Neverovatno je da ako kažete da niste liberal, ali da ste demokrata, jer te dve stvari uopšte nemate obavezu da spajate, da je to maltene
kao da ste priznali da ste, ne daj Bože, fašista. A onda je upotrebio jedan drugi termin, godinu dana kasnije, da se samo ja malo pohvalim, ja sam taj termin upotrebio nešto pre njega, nisam siguran da je on to video. Možda jeste, da, to se nikad ne zna. U našim medijima, ali ja sam tada kada je on upotrebio termin neliberalna demokratija, rekao da se on na taj način bori protiv briselske liberalne nedemokratije. Mm-hmm. I zaista je tako. Znači, Briselom u ovom slučaju, nažalost, vlada jedna prilično otuđena birokratska liberalna struktura neizabranih ljudi, a od demokratije izgleda tamo nema ni traga ni glasa. I odjednom su takvoj, toj liberalnoj eliti koja vekovi, ne mogu da kažem vekovima naravno, ali skoro da je to više od 100 godina koja uspostavlja jedan novi svetski poredak od prvog svetskog rata zapravo do današnjih dana, ne bih problem je sa tom liberalnom elitom što odjednom narodi više nisu dobri. Odjednom imamo sumnju u to da su narodi sposobni da samostalno na nekim izborima ili referendumima donose odluke i u tom slučaju ajde da nekako izmislimo neki način pa da narod više ni za šta ne pitamo, jer Bože moj, ni taj narod više nije onaj kao što je bio. Pa onda kad imamo neke referendume poput recimo referenduma o izlasku Velike Britanije iz Evropske unije, pa kad imamo izbore na kojem pobeđuju te navodno nacionalno-populističke stranke, odjednom narod nije dobar, narod postaje sumnjiv i onda ćemo početi da pravimo podelu među narodom. Pa ćemo reći da su, ne znam, za progresivne ideje glasaju mladi, urbani i obrazovani, a tobože za one druge retrogradne ideje glasaju stariji, ruralni i neobrazovani. Tako podela imamo i na našoj političkoj sceni. Nažalost, ali ta podela je toliko besmislena i ona je ideološka, jer i na jednoj i na drugoj strani ima i mladih i starijih i ruralnih i urbanih i obrazovanih i manje obrazovanih. Tako da ideja po kojoj se glorifikuju na osnovu toga navodno mladi, urbani i obrazovani je jedna ideja koja unosi razdor i generacijski razdor u naše porodice. A to nekom odgovara? Apsolutno. Tamo gdje god unosite neki razdor, da li po nacionalnoj, obrazovnoj, klasnoj ili ovakvoj podeli, kada više narod nije nešto što je nekada bio, a bio je nekad organska zajednica, jer smo mi zapravo svi kao pripadnici jednog naroda zapravo neka vrsta rođaka i to bliskih rođaka koji deli zajedničku sudbinu ili govore istim jezikom, baštine, istu tradiciju i kulturu. I onda je jako važno da se sve to rasturi, da umjesto jedne zajednice vi atomizujete društvo ili da ga pretvorite kako su to još davno utvrdili neki američki sociolozi, da ga pretvorite u jednu usamljenu gomilu. Znate, u jednoj zajednici koja je, što je također jedna ružna reč u tom liberalnom novogovoru, u toj zajednici postoje, bez obzira što je to kolektiv, u toj zajednici uvek postoje ličnosti. I velika je razlika, dok ovaj drugi koncept, on samo podrazumeva individue. A razlik, i naravno da se glorifikuje navodni individualizam i kako svi treba da budemo individualisti. Međutim, mi svi treba da budemo ličnosti. Ličnosti, individua, to su dve potpuno, ja bih rekao čak suprotne strane, jer ličnost je ta koja je odgovorna, sposobna, hrabra i tako dalje, a individua je obično ono, usamljena jedinka u strahu od bukvalno svega što postoji na ovom svetu. Pa onda imamo recimo upravo u tom kontekstu, kad smo već spomenuli Evropsku uniju, kao da u Evropskoj uniji ne postoji. Koja je to zajednička reč koja karakteriše Evropsku uniju i sve njene članice? Upravo reč strah. Pa imate tamo strah od terorizma, strah od migranata, strah od
ekonomske krize, strah od Brexita, strah od uspona nacional-populističkih stranaka, oni u ničem drugim se izgleda ne bave nego samo svojim strahovanjima. A kada se nešto temelji na strahu? Pa onda kad se nešto temelji na strahu i kada ljudi postupaju na osnovu toga što su uplašeni, onda to ne može da proizvede dobre posljedice. Onda se sve vreme onako branite zapravo, a ne pravite korake unapred, nego ostajete u mestu, čini se. Ja mislim da se branimo, ali na pogrešan način. Jer naravno da postoji uvek odbrana, kao što postoji napad. Ta odbrana treba da bude i hrabra, inteligentna. Nije lako ni dobro se braniti, ali čovjek koji je u strahu, pitanje je da li on zna uopšte šta brani. Šta mi danas branimo? Kakvu Evropu? Kakvu Evropsku uniju? Često se spominju nekakve evropske vrednosti, ali to nisu evropske vrednosti. To nisu vrednosti koje su Evropu učinile velikom kroz istoriju. Kad pogledamo kartu sveta, vidjet ćemo šta je Evropa. Ispada da je to jedno poluostrvo Azije. A sa druge strane, šta su sve Evropljani postigli u svetskoj istoriji, to je zadivljenje. Kad bismo poredili sve druge kontinente, mislim da ta vrsta slave možda drugima i ne pripada. Sad ja možda malo govorim politički nekorektno i možda se to nekom neće dopasti, ali recimo i politička korektnost je jedna od izmišljotina tog novog govora, da bi se ljudi ućutkali, da bi se promenila značenja određenim rečima, da bi neke reči koje su do juče imale pozitivnu konotaciju zapravo postale negativne i da bi prestale da se koriste. Ali na svu sreću, i što je sada lepota ovog vremena, otkako je Donald Trump postao predsjednik Amerike, mislim da je on sam, a onda nadam se i svi mi ostali, smo potpuno razbili u paramparčat tu priču o političkoj korektnosti. Tako da često se i u medijima određene osobe osuđuju zbog nečega što su rekle, ali s obzirom na tu promjenu klime u svetu, ja mislim da više nije to toliko važno kao što je možda do juče bilo. Da, pomenuli ste Trumpa i onu priču od pre nekoliko minuta, ličnosti individua, pa sad imamo jednu i ličnost, a imamo i Trumpa na naslovnoj strani Kurira, da govorimo o predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću, koji kaže da svet poštuje Srbiju i on je, kako je izjavio, ponosan na to, što je nekako i logično, i on kaže da mu je Trump rekao da su Srbi zapravo velike narode. Sada ovakve poruke često čujemo kada se dešavaju tako nakon nekih okupljanja zapravo. Uvijek imamo tako neku sliku. Ako je tačno da je Trump rekao da su Srbi velike narode, ja se kao i obično slažem sa predsjednikom Amerike. Inače, ne volim to. Često smo mi skloni pomalo fatalističkom odnosu prema životu, pa kao često kažemo, mi smo mali, nemamo mi snage i tako dalje, ali ne meri se snaga ili veličina jednog naroda samo po tome koliko ih ima u brojčanom smislu. I mali narodi su u određenim istorijskim periodima itekako igrali velike uloge, ali opet sa druge strane, kada su pohvale u pitanju, naročito od strane velikih sila, ja sam uvek malo skeptičan prema tome. Ne bih ih uzimao zdravo za gotovo. Ja mislim da sam je prošli put ovdje i rekao da su međunarodni odnosi jedna džungla i znate kakav je zakon džungle. Kako su to u jednom filmu rekli, ili si plen, odnosno lovina, ili si lovac. Tako da sve te pohvale koje stižu na naš račun kao fino vaspitani treba da ih prihvatamo, ali u njih možda i ne bi trebalo pretjerano. Bez neke pretjerane euforije. Pa da, niti pretjerano da ih uzimamo za ozbiljno. Evo, 1914. godine srpska vojska je na Ceru i kasnije na Kolubari ostvarila dve velike pobjede, i ne protiv makar koga. To je u pitanju jedna od najvećih sila toga doba, Austro-Ugarska.
I sećam se te 2014. Video sam u jednoj novosadskoj knjižari veoma luksuzno štampano i opremljenu knjigu. Pretpostavljam da je uvezena, pošto nije štampana kod nas, na engleskom je upravo o Prvom svetskom ratu. Ja, naravno, uzeo sam to da prelistam. Mislio sam možda ću i da kupim, s obzirom da je zaista bila vrhunski urađena, ali sam hteo da proverim gde smo tu mi. I pravo da vam kažem, bitke na Ceru i Kolubare, koje smo dobili u tako velikom stilu i ponosimo se i dan danas našim vojskovođama i Stepom Stepanovićem i Vojvodom Mišićem, ma skoro da su završili u jednoj običnoj fusnoti, u jednoj ili dve rečenice. Eto koliko smo mi bili važni, bez obzira na ove sve lepe reči koje nam stignu. Ili kad pomislimo da se često ceo svet vrti oko nas i da ovo što se ovdje kod nas dešava je najvažnija stvar na svetu, treba uvek uzeti recimo knjige koje se bave istorijom Evrope ili recimo istoriju sveta, pa nek pronađu mesta i prebroje mesta na kojima se spominju Srbi i Srbija. Ima neko na telefonskoj vezi, pa da čujemo šta kažu gledalci, ako ste ostali još uvijek na vezi. Dobro jutro. Dobro jutro, dobro jutro. Ovdje Užička republika. Pozdrav za vaš i vaše gosta. Hvala. Tema koju ste izabrali izvanredna. Ovdje jedan nije evroskeptik, nego i patološki ne voli Evropsku uniju. Dobro. Evropa jedno, drugo je Evropska unija. Evropska unija je četvrti rajh. To ko ne shvati, ta ima probleme. Druga stvar, sa gospodinom se slažu većini slučajeva. Trump i Putin i Xi Jinping bi oni bi sredili stanje na ovoj planeti lepo da nema ovih lobija, da ne kažem LGBT i ostalih i to. Pogledajte samo ko je u tim europskim forumima, tamo neki Svilanović i neki tamo, šta ja znam, Solana i oni koje nikad niko nigde nije izabrao, što se potpuno slažem s gospodinom. I ovo što se dešava juče na ovoj promociji u Parizu, 100 godina od rata, znate, nema tu veze s abecednim redom. Oni hoće da ponize sve zemlje koje su nacionalno opredeljene, recimo Srbija, Rusija, šta ja znam, tamo. Kakav tači, kakvi bakrači, ko priča, nema to veze s abecedom, nego ponize, zato je Putin namerno došao posljednji da ih stavi do znanja ko se kako ponaša. Samo gospodin da mi prokomentariše šta misli o tome, ovom četvrtom rajhu, takozvanoj Evropskoj uniji, jer oni ne daje nacionalne zemlje, ne daju da bude Švedska, Rusija, Srbija. Pozdrav još jednom i hvala vam, prijatno živjeli. Hvala vam što ste se javili, pozdrav za Užice. Da, vaš gledalac je izrekao jednu odličnu rečenicu koju ja volim često da koristim, a to je da su Evropa i Evropska unija potpuno dve različite stvari i mi bismo voljeli da ponovo vidimo tu Evropu, ne više Evropsku uniju. Ako i opstane Evropska unija, neće opstati ovakva kakva je jeste, ona mora da doživi određene transformacije, ali kad vidim u Evropi koliko, zaista očekujem jedan veliki napredak na sljedećim izborima za parlament Evropske unije, kada očekujem da mnogo više poslanika iz redova tih nacional-populističkih stranaka, čak volim da upotrebljavam taj izraz, zato što je toliko nekorektan, politički nekorektan, inače služi da bi se politički neprijatelj potpuno demonizovao. I zaista Evropa i Evropska unija to su potpuno dve različite stvari. Sa druge strane, kada u pitanju četvrti rajh, mi smo često i u našoj javnosti je moglo da se čuje da posle ujedinjenja Nemačke i njene nesporne, ako nikako drugačije, bar ekonomske dominacije u Evropskoj uniji, neko je počeo da koristi termin četvrti rajh. Znate kako? Ako treći nije bio kao drugi, zašto bi četvrti bio kao treći? Nemačka, evo, upravo i zbog ove godišnjice, a i posle onoga što se desilo u Drugom svjetskom ratu, jednostavno nije dobila mogućnosti od drugih velikih sila da se priključi velikim silama. Recimo, još krajem 19. veka, kada je posle ujedinjenja započeo veliki uspon Nemačke, ujedinjene Nemačke, odnosno Nemačkog carstva, koji je došao sa priličnim zakašnjenjem kada je u pitanju ujedinjenja nekih drugih zemalja.
A u isto vreme Velika Britanija kao imperija u kojoj sunce nikad nije zalazilo i koja je bila nesporni gospodar sveta, je bila u jednoj silaznoj putanji. I onda je Velika Britanija, što je inače često radila u istoriji, videla da je Nemačka ta koja kada se uzdigne na rang velike sile će osporiti nemačku prevlast, pardon, britansku prevlast nad svetom i oni su odlučili da to jednostavno spreče. Početkom 20. veka napravili su saveze sa Francuskom, nekoliko godina kasnije sa Rusijom i mi smo zapravo već pripremali svet, odnosno svetsku turbinu za jedan sukob globalnih i svetskih razmera. Ja nisam siguran da su Nemci jedini i glavni krivci za izbijanje prvog svetskog rata i druge velike sile su i tekako imale u tome učešće, ali ono što smo mi trebali, ako nismo iz prvog i iz drugog kasnije svetskog rata, da izvučemo kao neku pouku, da kada se velike sile sukobljavaju, da bi ove druge države ipak, ako su pametne, trebale da se drže po strani. Evropska unija po meni nije četvrti rajh, zato što je ona u ovom momentu, kako bi se to reklo, tigar od papira. Znači, možda sa svojim, možda nekakvim ekonomskim standardom, mada i on duboko uzdrman posle svetske ekonomske krize 2008. godine sa milionima migranata koji pristižu tamo, sa time da ta entitet više ne zna na koju će stranu i ne zna u kom pravcu treba da ide, sa rastom nacionalno-populističkih, odnosno suverenističkih pokreta u Evropi koji i u pojedinim članovicama dolaze na vlast i više im se ne dopada ideja da još nešto od sopstvenog suvereniteta prebacuju na Brisel. Mislim da, za razliku od drugih velikih sila u ovom momentu, kad su u pitanju Sjedinjene Američke Države, Rusija, Kina, kao što je vaš gledalac to odlično primetio kao tri u ovom momentu vodeće svetske sile sa svim kapacitetima da budu svetske sile, svet nam se vratio možda kao u to vreme pre prvog svetskog rata. S jedne strane, a Evropska unija umjesto da postane jedna od tih velikih sila, ona je ostala negde zaglavljena u 21. veku, maštajući o tome da mi živimo u nekakvom postmodernom, liberalnom raju ljudskih prava, multikulturalnosti, a zapravo je to entitet koji više ne zna, kako bismo to rekli, na koju stranu treba da krene. Da, kada ste govorili o Evropi, rekli ste tu, sve to je jedna velika džungla, znamo pravila, ili si lovac, ili si lovina. Jesmo li mi možda plen? Jesmo li mi možda mamac u ovom trenutku? To je zapravo pitanje. Pa, možda smo bili u svim trenucima. Interesantno je, evo, pošto će za nekoliko dana ćemo obeležiti mi u Novom Sadu i pretpostavljam ovdje u Beogradu 100 godina od prisjedinjenja onog što se danas zove Vojvodina Kraljevini Srbiji, ali onda se, i to je fenomenalno, ja mislim da i taj datum treba da bude nacionalni praznik i možda čak i da se da se i u Beogradu obeležava, ne samo u Novom Sadu, jer je to zaista stvar od velikog nacionalnog značaja s jedne strane, a sa druge strane nekoliko dana kasnije ćemo obeležiti ili nećemo nešto što se uslovno rečeno, pošto se to u to vreme tada to tako nije zvalo, formiranje ili stvaranje Kraljevine Jugoslavije. I upravo je Jugoslavija ona stranputica kada napuštate svoju nacionalnu i državotvornu ideju, prelazite na neki drugi kolosek i idete u smeru u kome uopšte ne znate šta vas čeka na kraju. Ja sam često, pošto sam neko kome se nije dopao taj eksperiment, mada osjećam u javnosti kad god iznesem svoje antijugoslovenske stavove, imam neki osjećaj da sam i dalje kao neki negativac. Nekoliko puta su mi skrenuli pažnju s obzirom da
kad mi god neko spomene Jugoslaviju, meni je prva asocijacija Jasenovac. Dobro. A sa druge strane, Jugoslavija nikad nije ni bila celovita ideja, jer po toj jugoslovenskoj teritoriji, teorije zapravo s nama su trebali da budu i Bugari, a nikad nisu bili s nama. A od svega se na kraju, znači već u startu je tu bila jedna falična ideja, a na kraju se ta ideja svela samo na srpsko-hrvatske odnose, što se vidi zapravo iz istorije prve Jugoslavije pa na kraju i druge Jugoslavije. Ali imate objašnjenje zašto ljudi reaguju tako loše kada pomenete Jugoslaviju u tom kontekstu? Neko ima, da, često se tu podmeću stvari tipa kako se nekad tamo bolje živelo, mada kako ko, neko je možda dobro živeo, a neko je možda bio iz nekih razloga proganjan, maltretiran, šikaniran, neko je morao da se oceli u potrazi za poslom i tako dalje. Tako je vazda bilo, evo i kada govorimo o vremenu Slobodana Miloševića, i tada postoje ljudi koji su dobro živeli, to ne možemo da kažemo da su svi živeli loše. U svakom vremenu imate ljude koji su odlično živeli, pa recimo i oni u Prvom svjetskom ratu, također u Drugom svjetskom ratu. Znači uvek možete da naiđete na takve slučajeve. Ali posljedica jugoslovenske politike i stvaranje jugoslovenske države koja je, moramo to znati, u geopolitičkom smislu, Jugoslavija je trebala da bude antinemačka tvorevina. Imala je zadatak da pod pokroviteljstvom Francuske i Velike Britanije zapravo sprečava Nemačku u njenom tom čuvenom Drang nach Osten, znači na prodoru na istok. I kako je to rekao jedan Britanac u svojoj knjizi o Srbima kao čuvarima kapije, rekao je, znači još te 1918. godine, znači pre 100 godina, kaže, Srbi su prva linija odbrane naših istočnih poseda. I kada su Nemci pre Prvog svjetskog rata hteli da izgrade prugu Beograd-Bagdad, i da na taj način zaobiđu pomorsku dominaciju Velike Britanije, u to vreme nafta počinje da bude veoma važna kao energent, pre svega za pokretanje motornih vozila, a Bagdad je u ono vreme, da neko ne misli, nije bio u Iraku, već je tada bio deo Turske imperije. E onda su Britanci otprilike gledali na toj pruzi od Berlina do Bagdada, gdje bi mogli da preseku prugu, pošto njihovi topovi sa njihovih bojnih brodova nisu to mogli da urade. E onda su na Balkanu pronašli jedan narod koji bi mogli da gurnu u tu avanturu protiv Nemačke, odnosno germanskog prodora na istok. Apropo priče o tome da li smo mamac. Da. Imamo neko je telefonskoj vezi. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje, izvolite. Tomislav Zekić je na vezi. Poštovanje, Tomislave. Eto, htio bih samo da se na pozitivan način uključim. Pozdravljam prvo vašeg gosta. Jako mi se dopada to njegovo izlaganje, potpuno istinito i tačno. Radi se o tome da mi smo se služili Evropi, odnosno Velikoj Britaniji, samo za dva cilja. Da spreči Nemačku da se širi ka istoku, Bliskom istoku, pre svega ka naftnim poljima, i da spreči Tursku da se širi ka Evropi. Ta dva cilja su bilo očajno u stvaranju te nove Jugoslavije. To je čista tvorevina Velike Britanije i ubacivanje Slovenaca i Hrvata je bilo kontrola, u stvari Srba, u toj državi, da bi mogli u određenom momentu kada se stvore uslovi da se oslobode te države kao što su to i uradili 90. godina. Dobro. Znači, mi u čitavoj toj priči služimo samo kao monete za potkosturivanje i jednostavno žrtva u svim ratovima koji su bili, koji jesu i koji će biti. Ako ne budemo to shvatili na vreme i ne budemo stali licem u lice sa istinom, doživljavat ćemo istu sudbinu koju smo bili doživjeli pre 100 godina i pre 20 godina i pre 50 godina. Jednostavno, u ovoj državi moraju da se nađu ljudi koji razumeju istoriju, koji razumeju naše interese i koji će stvarati državu Srbiju, državu srpskog naroda koja će imati neku svoju budućnost. Hvala. Hvala vam što ste javili. Hoćete li neki komentar, gospodine Adamoviću, na ovo tumačenje? Hvala vašem gledaocu.
to što je zaista rekao, sve je potpuno na mestu i mi moramo da kada su u pitanju naše nacionalni i državni interesi, a ja znam da su velike sile upravo takve kada su njihovi interesi u pitanju, da budemo izuzetno sebični. Da su na prvom mestu i pre svega naši nacionalni državni interesi, da se ne zanosimo tim pričama o svetskom miru, svetskoj vladi, nekakvoj opšte ljudskoj sreći za koju valjda treba ginuti, stradati i tako dalje. Ja mislim da smo kroz dva svetska rata mi izgubili i državu i narod. Jeste da smo te 1918. godine završili rat na pobedničkoj strani i kao pobednici, ali to je bila jedna vrsta pirove pobede od koje se nismo oporavili posle rata, onda je usledio drugi svetski rat, takođe ogromna stradanja, iako smo, što bismo rekli, formalno i posle drugog svetskog rata bili na pobedničkoj strani, to su bile pobede posle kojih smo skoro pa nestali kao narod. Znači, na prvom mestu naši nacionalni i državni interesi, naravno, mnogi međunarodni problemi, to smo videli kroz ceo 21. vek, i dalje se rešavaju silom i upotrebom vojske i oružja. Mi to stalno moramo imati na umu. Ne treba da pravimo grešku da je sada vreme da se tobože sve stvari rešavaju diplomatskim putem. To uopšte nije tačno, to smo videli svake godine u 21. veku. Mada su često ljudi skloni da kažu, a zašto bismo ratovali, ovo je 21. vek. Kakve veze ima što je 21. vek, kao da je to poslednji vek ljudske istorije. Ili zamislite kad bi recimo na ovom mestu sedeli neki drugi ljudi u 25. veku i raspravljali o tome kako je to ovi u 21. veku i nisu radili pravi. Doći ćemo na to vreme, jel da? Pa, nas neće biti tada, ali nije ništa strašno, sve je to normalno. Da, imamo nekog još na telefonske veze. Dobro jutro. Dobro jutro i dobar dan. Poštovanje. Poštovanje. Pozdrav voditeljki, naravno. I pozdrav vašem fenomenalnom gostu, koga izuzetno poštujem, jer ne samo u ovoj emisiji, nego i u ranijim emisijama sve što je rekao nema zamerke ni 0,01%. To je vrlo važna stavka, za mene bar. Druga stvar, čovjek koji se javio pre mene, uzeo mi je reč iz usta, u stvari kompletan tekst koji je rekao, a vaš gost je malo pre rekao kako u vreme komunizma i tako nekih godina, pogotovo zadnjeg rata, znači od 90. mada ja ne mogu da se mnogo pohvalim ni pre 90. jer u komunizmu je lepa žena, malo Tamara ima sad sreće, Bogu hvala, ja sam srećna zbog toga što lepe žene u komunizmu nisu imale, meni je lepota mnogo me više koštala nego što mi je doprinela da ja pokažem ono što znam, zašto sam se školovala i tako dalje. Da mi Bog nije dao glas i da nisam pevala po našem zemlji, po Evropi, ja danas ne bih imala recimo penziju, ne bih imala, jer ja sam 15 godina radila samo u državnoj firmi u gradu Beogradu, a to je Beograd put. Dobro. I da mi opet otac nije radio tu, tako da je bilo vrlo, vrlo teško, to ljudi neće da pričaju. Ja nisam čula sem vašeg zaista gosta i istoričara koga isto vrlo često pozivate, ali on se malo obazira na vreme, on više priča o istoriji kao istoriji, nego o načinu našeg naroda kako živi u tom periodu. Tako da puno vas pozdravljam, sve to tačno, a pitanje za vašeg gosta, pošto ga zaista smatram ovako, da ne budem sad pretencija za, pa malte ne nadprosečno inteligentan, a iskren. To su dve stavke koje se retko dešavaju.
Da li postoji, moj unutarnji instinkt govori meni da će, da ću ja to opet doživeti, jer ja sam 59. godište, toliko godina i imam. Dobro, da li postoji? Doživeti, čisto sumnjam, moje pitanje je da li će se desiti, ja nekad osjećam da, a nekada da ne, da će se neke bar stvari, bar 50%, ako bi bilo više, naravno, da se ne bi ljutila. Dobro, ajmo pitanje. Da se te stvari razgraniče, da to što primara radi, ako se vi meni simpatični, ako mi niste simpatični, a vi radite vaš posao besprekorno, ja ne mogu vama da podmećem klečke, da vam pravim primara radi, da vi to ne radite, da vas ogovaram, što se sve, nažalost, kod nas dešava. Dobro, šta je pitanje? Pitanje je da li smatra da će doći vreme kada mnoge stvari, znači ti niski udarci, to da ja pokusim nekoga koja je mnogo bolje dobro od mene, samo zbog toga što da oni više neće postojati, jel? Bravo. Dobro. Bravo. Hvala vam što ste se javili. Hvala mnogo. Pa naša gledateljka ima veoma interesantna zapažanja. Ja, jest, da, često se javlja i uvek ima interesantna pitanja. Ja mislim da je u mnogome u pravu kada kaže da lepim ženama uopšte nije lako. Bez obzira to zna što neko... iz iskustva, čujete. Da, da, pa ja, da, i ona zna, verovatno će biti prilike da nam i vi nešto o tome ispričate. Hvala. I da je, da, bez obzira kada sa strane posmatrate život neke lepe žene, pogotovo ako je ona javna ili poznata ličnost, da pomislite kako ona ima sve i kako je verovatno najsrećnija osoba i da je naravno zbog toga svi zavide. Onda smo iz biografija mnogih lepih žena, evo, pade mi na pamet Marilyn Monroe. I meni isto. Da su, u stvari, da one sve žive jedan veoma težak život i da, ne znam, verovatno svako od nas mora da nosi onaj svoj krst. Tako da se nadam da je, ako je to sugestija, odnosno primedba vaše gledateljke, da je to u današnje vreme lepim ženama lakše nego u komunističko vreme, onda daj Bože da je tako. Sa druge strane, da li će doći vreme kada će se uspostaviti, ako sam ja dobro razumio, jedan normalni poredak u kome na važnim mestima imate zapravo najbolje ljude. Naravno, društvo nikad ne može da bude idealno i da to bude tako, da baš na svakom mestu bude tako, ali sa druge strane ne samo što je to moguće da se desi, već je nama to i potrebno. Nama su potrebni zaista, kako bi se to reklo, pozitivna kadrovska selekcija. Nama trebaju zaista sposobni ljudi. Ja veoma veliki broj njih poznajem. Sa druge strane, stižu i generacije nekih mlađih ljudi, izuzetno obrazovanih, pametnih, koji govore strane jezike, a pritom su veliki rodoljubi i spremni su zaista da za svoju državu učine sve. Tako da ja, uprkos svemu, mada u tom smislu stvari gledam pozitivno, odnosno optimistično, mada za sebe često volim da kažem da sam, ali to je samo moj lični problem, da sam delotvorni pesimista. Da ne mogu da se radujem nekim stvarima bez ikakvog razloga, ali ta vrsta nekakvog pesimizma ne može ili ne sme da me zaustavi da nešto učinim, ako već mogu ili sam u prilici i za svoj narod, za svoju državu, za svoju porodicu. Evo, htela sam da vas pitam da negde zaključimo priču o događajima u Parizu. Da li je možda ova fotografija, evo vi je dobro pogledajte, ja ću je pokazati našim gledalcima, kolega Nučić će to da zoomira. Da li je možda najbolji prikaz trenutne situacije i dešavanja? Govorimo o tome ko u kom pravcu gleda i ko gleda u istom pravcu, a ko u suprotnom. Pa često se kaže da jedna fotografija vredi više od 1000 reči i ona je odlična ilustracija onoga što se tada desilo zapravo juče u Parizu.
Znači, kao da je neko njih sve doveo maltene na silu ili ih je naterao da dođu, jer eto, nekako je morao da se obeleži taj značajni istorijski događaj, jer jedan vek nečega ne obeležava se baš često, ali izgleda da niko tim susretom nije bio oduševljen. I evo, na toj slici gde imate Angelu Merkel i Makrona, francuskog predsjednika, i gde imate Vladimira Putina i Donalda Trumpa, imate dvojicu suverenista i dvoje globalista. Trump i Putin su dva čoveka, bez obzira na trenutne odnose između Sjedinjenih Država i Rusije, su dva čoveka koja se izuzetno dobro razumeju. Oni govore potpuno istim jezikom. Angela Merkel je kancelarka na odlasku. Da, koliko će još ostati kancelarka, to je sada pitanje, možda čak i meseci, ne više godina. Kada je odlazio, Barack Obama je na njena, pokazalo se, nejaka pleća navalio obavezu da ona sada bude taj čuvar liberalnog svetskog poretka. Ona taj zadatak nije mogla da održi. Napravila je neverovatnu stvar te 2015. kada je pozvala milion migranata da dođu, iako je 5 godina pre toga rekla da je projekat multikulturalizma u Evropi propao, da čak i oni koji su se od migranata koji su ranije dolazili, da čak i ta deca koja su se rodila u Nemačkoj više nisu bila, jednostavno nisu bili u stanju da se integrišu, onda 5 godina posle toga, kao da to niste izjavili, pozovete milion migranata, onda tražite i od drugih da pokrivaju tu vašu odluku tako što ćete im prosleđivati migrante. I naravno, Macron, iskreno govoreći, on je jedan globalista koji i dalje misli da je Evropska unija zapravo jedna vrsta stepenice ka stvaranju svetske države. Ja ga ne gledam dobro na njega i njegovu politiku. S jedne strane, sa druge strane, imam tu privilegiju da sam privatno lice, tako da ne verujem da ću doći, da ga dočekam kada bude dolazio, da bude dolazio u Beograd. Svako onaj ko od njih koji se zalaže ili pritiska Srbiju da prizna nezavisnost Kosova ne može biti tretiran kao prijatelj Srbije, ali ako zamislimo da za recimo 10 godina ili da je u ovom društvu umjesto Makrona, da je tu njegov mjesto Marine Le Pen, ili da je umjesto Angele Merkel recimo Alice Weidel, šefica Alternative za Nemačku, ja mislim da bi imali tu fotografiju puno nasmejanih ljudi. Dobro, imamo nekoga na telefonskoj vezi. Dobro jutro. Halo, dobro jutro, veliki pozdrav. Htjela bih da vam postavim nekih par sugestija, molbi, kako god vi to shvatili. Izvolite. Prvo bih htjela da vas pitam kad će da se vrati ona emisija predivna koju ste imali s pravom u centar, gdje smo imali mi, obični građani, mnogo toga da pitamo, da naučimo svašta nešto. To je jedna od najboljih emisija koja je postojala i voditeljka je bila izuzetno, izuzetno emancipovana i zna svoj posao. Dobro, voditeljka je Tamara Jurenić, ona je bila pravnik po struci, tako da... Znam da je ona bila pravnik i znam da je mnoge stvari odgovarala zajedno sa njim. Tako je, i bila je to dobra emisija, slažem se. I još nešto, zašto ne biste doveli u emisiju takozvanog gospodina Lončara i takozvanog gospodina Sinišu, da ih pitamo za ove penzije koje su kao dali ljudima ogromne penzije, a u stvari nisu im vratili ni ono što su im oteli. Mislim, jadno, politika je jadna, svi su oni jadni. Od Miloševićeve vlasti do ove, ja nikome ne verujem, politiku u stvari ne podržavam, nikad nisam bila niči član, niti bi u životu bila, svi su oni isti. Dobro. Sve njih strpam u isti koš. Dobro. Samo bih htjela da pitam Lončara šta radi sa zdravstvom. Dobro. Mislim, zaista, zaista nas uništava kao građane. Dobro. Je li to sve što ste željeli? Pa, želela sam da kažem, uništava nas tim što nam ovo elektronsko što je dao
ovo što elektronsko zakazivanje, nema teorijske šanse da se zakaže po nekoliko meseci. Jer to je nemoguća misija. No, stop je ovaj, kad god doktorka uđe, sve je zauzeto. Znači, nema ni jedno mjesto. I to iz mjeseca u mjesec se radi. Mm-hmm. A oni pričaju jednu priču koja je, mislim, van svake pameti i najobičniji laik bi razumeo da su to samo laže i paralaže. E, vidite, draga gospođo, sve to što biste ih vi pitali, pitala bih i ja kada bi oni želeli da dođu u ovaj studiju. Pa pokušajte nekako da recite da ljudi traže da nam objasne neke stvari koje nas interesuju. Dobro, pokušat ćemo. A što se tiče emisije Pravom u centar, trenutno ne mogu da vam dam tačnu informaciju. Za sada čini mi se da nemamo nekakvih izgleda da će ta emisija ponovo se emitovati, ali nikad se ne zna, uvažavamo predloge naših gledalaca, tako da hvala što ste se javili tim povodom. To je jedna izuzetna, jedna od najboljih emisija koja je bila na svim televizijama. Vi ste naša, dakle, redovna gledateljka, obzirom na to da se Pravom u centar emitovalo, pa ima već. Koliko? Dugo? Pa ima jedno dve godine. Dve godine, da. Hvala vam što nas gledate i hvala vam na svim mojim sugestijama. Kao što rekoh, i gospodin Lončara i Sinišu Malog rado bismo ugostili. Evo, pozvaćemo ih još jednom da vidimo hoće li se odazvati našim pozivima. Gospodine Adamović, onako kada govorimo i kada slušamo, eto, i istoričare i ljudi koji nisu u konkretnoj vezi. Sada ja uvek se ograđujem pa kažem niste u direktnoj vezi sa politikom, ali sve je zapravo na neki način politika. Čini se da ovakve stvari, ovakvi problemi prosto ne mogu da izostanu. O čemu god da pričamo, uvek se potegnu ove teme. Naravno da je tako, s obzirom da veliki broj ljudi i dalje objektivno ne živi dobro. Naročito ljudi koji su ceo svoj radni vek radili i očekuju bar u ovim godinama da nemaju problema ni sa penzijama, ni sa zdravstvenim uslugama itd. itd. Sa druge strane, moj pristup je uvek bio da kada, i dok sam obavljao javnu funkciju, da kada god vas mediji negde pozovu, da je normalno da odete bez obzira kakva pitanja možete da očekujete. Da li će vam se ta pitanja dopasti ili se neće dopasti, ali kao neko ko obavlja javnu funkciju i ko je pre svega u službi građana, na ta pitanja mora i treba da odgovara. Ja recimo nikad nisam tražio nikakva pitanja u napred, niti sam tražio da se eventualno neka pitanja ne postave ili da se izbace i tako dalje. Pitanje može da mi se svidi ili ne svidi, ali ja sam dužan da onako kako umem i znam na to pitanje odgovorim. Naravno, gledateljka je upotrebila termin mi obični građani ili mi obični ljudi. Nismo ni obični građani, ni obični ljudi. Nije to niko od nas. Svako od nas ima jednu svoju neponovljivu sudbinu koju, kao što je to govorio Miloš Crnjanski, treba da ispuni. Naši preci su, eto, pre 100 godina oslobodili svoju otadžbinu, a i oni su bili obični ljudi. Ja mislim da nema srpske porodice koja u ovim proteklim ratovima i u balkanskim, prvom, drugom, svetskom i ovim 90-ih godina, mislim da nema porodice koju taj rat na ovaj ili onaj način nije zakačio. Najgore su naravno oni prošli koji su izgubili svoje bližnje, ali da smo obični u tom smislu mislim da nismo. Mi smo izgleda jedan vrlo neobičan narod koji je imao priliku da igra velike uloge u ljudskoj istoriji. Profesore, mnogo vam hvala na izdvojenom vremenu. Stavljamo zapetu na ovaj razgovor, zapetu, ne zarez. I nastavljamo nekom drugom prilikom. Da, imam utisak, s obzirom i na javljanja vaših gledalaca, da smo eto danas napravili dobru stvar i da smo bili zanimljivi. Ja bih rekla kao i uvek. Hvala vam još jednom. Hvala. Poštovani gledalci, u nastavku slijede najvažnije vesti iz zemlje i svijeta.